Poslednji podaci kažu da je u protekla 24 sata u Srbiji na koronavirus testirano 7529 osoba. Novozaraženih je 266, a preminulo je 11 osoba. Na respiratorima se u ovom trenutku nalazi 120 pacijenata. Poštovani gledalci, gledate Fokus o epidemiološkoj situaciji u Srbiji. Razgovaram sa zamenicom direktora Instituta za javno zdravlje Srbije, epidemiologom, profesorkom, doktorkom Darijom Kisić-Tepavčević. Doktorka, dobrodošli u studiju televizije B92. Dobar dan. Hvala na poziv. Ajmo na početku da kažemo, dakle, građanima, oni koji nisu gledali konferenciju za novinare premijerke Ane Brnabić, koje nove mere je doneo krizni štab u borbi protiv virusa? Pa vidimo da se već danima održavaju visoki brojevi kada su u pitanju laboratorijsko potvrđeni slučajevi i to je, nažalost, takva situacija u najvećem delu ove hemisfere u kojoj mi živimo i u ovogodišnje doba kada mu to nije za očekivanje. U skladu sa tim, većina zemalja sada pooštrava mere koje su prethodno bili relaksirali da bi što više opet uticali na smanjenje transmisije ovoga virusa. Tako da smo mi u skladu sa tim sada potpuno zabranili javna okupljanja koje broje više od 10 osoba kako u zatvorenom, tako i na otvorenom prostoru. Takođe, limitiran je i broj osoba koji mogu da budu u zatvorenim objektima. To je limitirano prema 4 metra kvadratna po jednoj osobi. Znači, tako da će svaki takav objekat, da li je u pitanju neka prodavnica, da li je u pitanju apoteka, neki drugi prodajni objekat, da naznači koliko maksimalan broj ljudi mogu da budu u jednom momentu. I takođe, još više limitiran rad takođe objekata, ne samo ugostiteljskih, znači, nego uključuju i tržne centre i ostale trgovine i druge vrste zatvorenih objekata koji treba da budu zatvoreni u periodu od 21 do 6 časova ujutru, a kada su u pitanju oni objekti, oni ugostiteljski objekti koji imaju bašte, znači, na otvorenom je i dalje će biti dozvoljeno, znači, da rade do 23 časa. Da li to važi za celu teritoriju Srbije? Ovo je sada za teritoriju Beograda. Međutim, upravo sada znate da imamo koncept da se odluke donose u zavisnosti od aktualne epidemiološke situacije u određenom regionu zemlje, pa tako lokalne samouprave praktično odlučuju kakve vrste mera će da se donesu, jer iako zaključno sa ovim momentom u 28 lokalnih samouprava imamo vanrednu situaciju, u značajnom delu naše zemlje tako imamo stabilnu epidemiološku situaciju, tako da tu nema razloga da se donose mere koje na nivou čitave zemlje, jer očigledno da su ljudi u tim delovima naše zemlje i tekako poštovali ove preventivne mere, što se automatski odrazilo na stabilnu epidemiološku situaciju. A zašto nije doneta odluka o policijskom času za Beograd? Dakle, govori se da je to urađeno pod pritiskom protesta, iako se, treba i to reći, ispostavilo da ti protesti nemaju baš mnogo veze s epidemijom. Pa kada je u pitanju policijski čas i takva vrsta, znači, zabrane ograničenja kretanja, ona je imala smisla u onom momentu kada je praktično bilo prvi uzlazni tok ove epidemijske krivulje, kada smo hteli da zaštitimo naše najstarije sugrađane i one koji su u najvećem riziku od oboljevanja. Sada je ono, to nismo uradili samo mi, mnoge zemlje su tako uradile. Međutim, izvesno je da će ova epidemija da traje i da ćemo mi dugo morati da se borimo sa COVID-19 i ova bolest je prevazišla samo zdravstvena pitanja. Znači, uvela je pre svega i ekonomska pitanja i vratili smo se u svakodnevne životne aktivnosti. Dosta toga smo i naučili za
za svo ovo vreme, iako je ovaj virus i dalje jedna velika nepoznanica na nivou čitavog sveta, i stručno i naučno. Međutim, dosta toga smo naučili. I ono što smo naučili, što stalno ponavljamo, jeste da do pronalaska vakcine ove opšte preventivne mere i te kako spašavaju život. Tako da najstarije sugrađani smo uspeli da sačuvamo, da ojačamo kapacitete zdravstvenog sistema i sada je sve na nama. Ono što bi sigurno dalo najviše efekta jeste da sada svi budemo zatvoreni, svi da budemo u karantinu narednih 14 dana, to stalno ponavljamo, i onda bi vrlo jasno tog 15. dana videli efekte. To nije održivo, ne samo u našoj zemlji, nego u čitavom svetu. Tako da moramo da prihvatimo činjenicu da moramo i treba da budemo kao jedan organizovan tim. Najveći broj naših građana se ponaša odgovorno i savjesno. Pogotovo je taj nivo svesti o značaju korišćenja preventivnih mera poslednjih dana se značajno primeti, gde možete da vidite čak i na ulicama da ljudi mnogo više nose maske nego što je to bilo pre, a gotovo je to pravilo, kao po pravilu nose svi u zatvorenim prostorima ili sa retkim izuzecima. I to je jedan ogroman pomak. Ali napominjemo, ukoliko svi ne budemo tako da se ponašali, onda ne može da bude efekta. Mi i sada, ako gledamo uzrasnu strukturu oboli na infektivnim klinikama, to su upravo osobe koje su najviše izložene, koje se najviše kreću, koje najviše misle neće mene, koje su prethodno bile zdrave, nisu imale hronične bolesti i najviše su se izlagali. Kod većine njih u anamnezi imate podatak da su bili na nekim proslavama, da veoma često izlaze, da u zatvorenim prostorima su boravili i uvek i gotovo često, odnosno i prijavljuju kontakt sa laboratorijski potvrđenom osobom. Manji broj njih je u kategoriji starijih osoba. Ali ono što je jako bitno, da gotovo uvek tu imamo podatak da ta osoba koja pripada grupi naših najstarijih sugrađana, da se upravo zarazila od nekog članova porodice, mlađih članova porodice, koji je prethodno bio laboratorijski potvrđen. I ono što je jako bitno znati, da po pravilu stariji sugrađani imaju teške forme bolesti, a oni po pravilu imaju i različita hronična oboljenja i kod njih ne tako retko ova se bolest završi fatalno. Znači, najmlađi sugrađani, iako imaju težu formu bolesti, imaju mnogo veću verovatnoću da se bolest završi, da preleže bolest, da ozdrave, ali da ne smeju da razmišljaju sebično, jer mogu doneti bolest kući i preneti je na svoje najdraže. Razgovarat ćemo nešto kasnije o jačini virusa ovog sadašnjega, ali ono što me interesuje u ovom trenutku, dakle, da li mera policijskog časa, ne samo za Beograd, nego generalno, ostaje u opticaju i dalje ukoliko se epidemiološka situacija bude pogoršavala? Ja vam kažem, sa epidemiološkog stanovišta, kada bismo svi kao svet dve nedelje bili u jednom karantinu i niko nigde ne bi izlazio, vrlo brzo bi pobedili ovaj virus. Ali to očigledno nije moguće. Tako da mere tako izolovanih dana u karantinu dugoročno ne daje efekte. Kratkoročno je moguće ukoliko se želi nešto postići s aspekta da ako se ima plan da se umeđu vremenu osnaži kapacitet sistema, recimo da se kupe novi respiratori, novi testovi. To smo mi sve uradili već u prethodnom periodu. Znači, za jedan kratak vremenski period, ako imate cilj šta ćete uraditi za to vreme, to i tekako ima efekta. To je znači i tekako imalo cilj kada je to urađeno u prethodnom vremenskom periodu. Sada u tom kratkoročnom, ukoliko svi zaista ne shvatimo koliko smo svi ta neophodna karika u lancu prenošenja ove infekcije, ne možemo da uspemo. A jeste li razgovarali možda koliko na epidemiološku situaciju u sada mogu da utiču ovi protesti? Zapravo, toliko ljudi na ulicama i doktorka,
kada bi smo mogli da znamo posljedice? Pa svako okupljanje ljudi koje se nalazi na bliskoj udaljenosti u nekom dužem vremenskom periodu jeste faktor rizika, pogotovo ukoliko se ne nose maske. Tako da masovna okupljanja za vreme pandemije je zaista nešto što jeste faktor rizika i što mora da se izbegava. Svako od nas treba da zna da je to faktor visokog rizika za prenošenje infekcije. Znači svaki boravak u prostoriji, govorimo o zatvorenim prostorima, gde je veći broj ljudi, ukoliko se ne poštuju preventivne mere, jeste faktor rizika. Mi sada vidimo povećenu hospitalizaciju, veći broj osoba čije stanje zahteva bolničku negu, ali da znamo da je osoba koja imaju asimptomatske forme bolesti i dalje makar 5 do 10 puta više. Znači, tako da ne znamo ko od nas ima simptome. Tako da svaki odlazak u zatvoreni prostor da shvatimo kao faktor visokog rizika i bilo kakvo okupljanje i na otvorenim prostorima gde ste u bliskom kontaktu sa većim brojem ljudi, bez obzira koliko se u tom momentu osjećali dobro, snažno, da znate da ste ili potencijalni nosilac infekcije ili da se oko vas nalaze osobe koje mogu infekciju da vam prenesu. A konkretno ovo okupljanje, da li bi moglo da nam ispostavi račun za 2 nedelje ili kako? Pa, svakva vrsta okupljanja, uključujući i takvo, jeste faktor rizika i da se od momenta, znači kada se desi takva vrsta ekspozicije, efekti mogu da vide otprilike za 5 do 7 pa do 10 dana. Kada govorimo o aktualnoj situaciji, šta nam govore današnji podaci? Dakle, danas je ponovo 11 osoba, nažalost, preminulo, međutim, nešto je manji broj zaraženih. Tako je. Kada je u pitanju ukupan broj ljudi na respiratorima, to je broj koji zaista brine i to govori o težini kliničke slike. Oni su svi praktično nalaze se po životu ugrožavajućem stanju. Tako da ovaj broj od 11 umrlih, nažalost, nije neočekivano, znajući koliko teški formi bolesti se trenutno nalazi, ljudi sa teškim formama bolesti se trenutno nalazi u bolnicama. Ovaj broj jeste u toku današnjeg dana nešto niži. Međutim, treba da vidimo naredne dane i nadamo se da ćemo imati taj silazni trend koga očekujemo. To bi bilo efekat nošenja maske i ovih mera koje smo prethodno doneli. I to je nešto što zaista sada očekujemo. Nadamo se da ove današnje brojke ukupnog opterećenja obolenjem nisu nešto što je jednokratno, da ćemo naredni dana da vidimo taj silazni. Da li se to posebno odnosi na Beograd? Da. Danas su pogotovo podaci manjeg opterećenja bolešću vezani za naš glavni grad, ali opet napominjem, radi se o samo jednom danu, tako da je teško donositi bilo kakav zaključak na osnovu toga. Vidjet ćemo narednih dana, ali očekujemo i nadamo se da će ovako da se nastavi. Kakva je danas situacija u Novom Pazaru i gde su još najveći problemi sa Beograda? Pa, rekla sam vam već na početku da je 28 gradova na nivou naše zemlje proglasilo vanrednu situaciju. Znači, u svakom od tih mesta su lokalni krizni štabovi procenili da je takva situacija koja zahteva jedan povećan stepen predostrožnosti. Sad, različite su veličine gradova, pa je različita i broj obolih, odnosno kapaciteti zdravstvenog sistema, različiti indikatori za proglašenje ovakve situacije. Kada je u pitanju Novi Pazar, još je uvek nesigurna epidemiološka situacija i Novi Pazar i Tutin i Sjenica. Međutim, ako se usudimo da kažemo da se vidi da je stabilnije i da je, radi se sada u jednom potpuno organizovanoj zdravstvenoj organizaciji koji mogu da najviše odgovore na stepen potreba koje imaju u ovom momentu i nadamo se da ćemo iz ovog dela naše zemlje takođe u narednom vremenskom periodu da prijavljujemo povoljniju epidemiološku situaciju. A kakva je situacija, doktorka, u bolnicama? Dakle, čuli smo danas i od premijerke, odnosno od doktora Stevanovića, alarmantne podatke da
ljudi više iz Beograda neće moći da budu primani u bolnice u Beogradu, nego će morati da idu u druge gradove Srbije. Dakle, koliko smo blizu pucanja zdravstvenog sistema? Pa, ono što sam mogla takođe da čuje danas jeste da poslednjih dana mi na nivou našeg glavnog grada imamo oko 500 pregleda u ustanova sekundarnog i tercijarnog nivoa i otprilike makar trećina njih zahteva hospitalizaciju, a većina njih od ovih hospitalizovanih zahteva neku kiseoničku potporu. Znači, tako da pravi se jedna velika i značajna trijaža. Tu naši lekari koji rade u COVID ambulantama gde su trijaže, već imaju velikog iskustva. Tako da znaju jako dobro da procene kome zaista treba bolnička nega, kome neka dalja observacija ili mogu na kućno lečenje. I ako se zaista odluči, ako je odluka da tog momenta treba hospitalizacija, onda je to sigurno tako. Znači, mi praktično u bolnicama ni nemamo trenutno nekih blažih formi bolesti, imamo u privremenoj bolnici, ali da se zna da je jedan to veliki rad, pre svega na kolega koje rade u ovim ambulantama, i da zaista se hospitalizuju oni kojima je pomoć najpotrebnija. Mi znate da imamo i kućnu izolaciju, to su za one koji imaju najblaže forme bolesti. Znači, to i tekako njih jeste više, međutim i ovi kojima je potrebna hospitalizacija je mnogo. E sada, pogotovo na početku ovoga uzlaznog toka u ovome drugom piku, su mnogi preusmeravali pacijente ka Beogradu. Pa je to i jeste jedan od razloga zašto su se bolnički kapaciteti u Beogradu najbrže i punili. I sada imamo i jednu situaciju kada prosto ni za građana Beograda postoji upit da li će moći da dobiju bolnički smeštaj ukoliko to zatreba na nivou glavnog grada. Međutim, bitno je napomenuti da u ovom momentu još uvek smo par koraka ispred COVID-a i da imamo spremne bolničke kapacitete širom naše zemlje i oni gledamo i dalje da se proširuju gde je to moguće. Međutim, trebamo svi da shvatimo da ti kapaciteti nisu neistinite. Nisu beskrajni i da i te privremene bolnice koje smo zaista se i opremili i spremni smo da ih brzo prilagodimo nameni koje je potrebno uz pomoć naše vojske i policije, koje tu je i davala i daje i dalje ogroman doprinos, da je i tu potreban zdravstveni kadar. Znači, mi nemamo zdravstveni kadar za povećani kapacitet privremenih tih bolnica. Tako da zato trebamo i sa tog aspekta, osim toga što treba da budemo odgovorni za sopstveno zdravlje, valjda nam je to nešto što je najbitnije i zdravlje naše porodice, da treba da razmišljamo i o tome. Znači, to je nešto sa čim su se susrele i zemlje sa mnogo razvijenim zdravstvenim sistemima, kada je u jednom momentu, kada su te potrebe prosto prevazišle kapacitete zdravstvenog sistema. Mi, napominjem, za sada ne samo da idemo u korak, nego idemo makar jedan, dva koraka ispred. Međutim, ukoliko se nastavi ovakvim tempom, ukoliko sami ne doprinesemo da se uspori transmisija virusa u našoj populaciji, onda možemo da dođemo pred jedan zid gde više nećemo moći da povećamo kapacitet. Evo, s tim u vezi jedan podatak. Dakle, koliko je teška situacija, tačnije za 36 sati od kada je ponovo u sistemu, Institut Banjica je primio 300 pacijenata. Dakle, na raspolaganju je, kako kaže direktor instituta Zoran Baščarević, još 10 slobodnih mesta. Sad, ono što je s tim u vezi dodatno napomenuo, to je da je klinička slika pacijenata koji su primljeni u Banjicu sada značajno teža u odnosu na one koji su primljeni u aprilu. Sad,
Zašto je to tako, doktorka? Mnogo je pitanja vezano za jačinu sadašnjeg virusa. Da li se Srbija danas bori sa mutiranim, odnosno sa nekako značajno izmenjenim virusom u odnosu na taj period ili ne? Evo ovako, znači prvo, ne Srbija, ni u Srbiji poseban virus, znači ovo je virus koji je makar na nivou ovog dela hemisfere, jer nije on pretrpeo, tako istraživanje pokazuju, neke značajne antigenske mutacije. Sada, kada smo pričali i o manjoj aktivnosti virusa i o većoj aktivnosti virusa koju pričamo sada, znači pričamo na osnovu indirektnih pokazatelja. Isto kao što je u periodu maja pa juna je se ukazivalo na niži stepen aktivnosti virusa, znači i zato su postojali indikatori. Znamo da smo imali mnogo više asimptomatskih formi bolesti, praktično broj ljudi na respiratoru je bio jednocifreni brojevi. Znači, to su bili, imali smo produženje inkubacionog perioda. Sada se desilo nešto što je apsolutno bilo neočekivano i naučnoj i stručnoj javnosti širom sveta. Da će ovoliki stepen transmisije, odnosno sposobnosti da se prenosi, da bude u ovom letnjom periodu. Jeste činjenica da je sada na nivou sveta povećana aktivnost ljudi u svim segmentima života i da je povećano izlaganje. Ali nekako nije se očekivalo da će baš da bude toliki stepen prenošenja. I odmah je počelo, izvinjam se što vas prekidam, da se govori o tome da mu je virulencija pojačana. Ne, apsolutno o virulenciji kao ni onda, tako i sada ne znamo, kao stepenu patogenosti. Jer se takva vrsta istraživanja na nivou genoma RNK nisu radila. Govorimo na osnovu indirektnih pokazatelja, ali ovde govorimo o mnogo većem apsolutnom brojevu obolelih na nivou čitavog sveta. Čim je i dalje 80% osoba, znači i dan danas, znači 80% osoba ili nema nikakvih simptoma i znakova bolesti ili blage forme bolesti. Oko 20% zahteva, znači neki oblik kliničke nege, medicinske nege, a među njima, znači preostalih nekih od tih 20%, pa može da se kaže i više od polovine zahteva neku respiratornu podršku. Ali, a kada se radi o većim brojevima, ti procentualni broj od ukupno većeg apsolutnog broja je veći broj za oni koji zahtevaju hospitalizaciju. Znači, tako da sada jeste činjenica da oni koji se hospitalizuju da imaju teže forme bolesti. Ali zašto? Zato što sada imamo kućnu izolaciju. Ako se sećate, u periodu marta, aprila, maja nismo imali uopšte kućnu izolaciju, nego su se hospitalizovale i osobe sa lakim formama bolesti, a u privremene bolnice su išli čak i asimptomatske forme bolesti. Tako da sada ovi koji se hospitalizuju, oni zaista imaju težinu kliničke slike koja zahteva hospitalizaciju. Tako da ukoliko gledamo samo na osnovu tih formi koje se nalaze u bolnici, jeste generalno zaključak da svi imaju teže forme bolesti, ali moramo imati na umu da značajan broj ljudi se nalazi kući, u kućnoj izolaciji ili nema nikakve simptome ili simptome slične prehladi. Dobro, bližimo se kraju emisije. Hoću da vas pitam koliki bi problem predstavljalo kada bi se utvrdilo tačno, Svetska zdravstvena organizacija je rekla da postoji ta mogućnost, dakle da se ovaj virus ne prenosi samo kapljično nego i vazduhom. Da, to su sada neke hipoteze koje se postavljaju u poslednje vreme. Šta to znači? Znači, kapljični put prenosa jeste put koji spada u direktan prenos. Znači, direktno iz osobe koja ima infekciju, direktno kada osoba priča kašlje ili kija, direktno uđe u respiratorni trakt ili konjuktive osobe koja je osetljiva i nalazi se do nje. E sada, šta se dešava sa tim fligeovim kapima koji imaju u sebi prouzrokovati zarazne bolesti ukoliko tu nije neka osoba koja je osetljiva, znači ne uđe njen respiratorni sistem. Ona nastavlja da lebdi u vazduhu jedno vreme, pa onda iz njenog omotača isparava voda i ukoliko se dovoljno dugo zadrži može da padne i na tlo i pomeša se sa česticama prašine. Znači to je to prenošenje putem vazduha. Sada, da li može da opstane, zavisi koliko je osetljiv u spoljašnjoj sredini. Do sadašnje istraživanja su pokazala da to nije mnogo verovatan put prenosa, ali
teoretski bi moglo onda da se desi da u prostoriji još jedno vreme te fligeove kapi lebde u vazduhu i onda da ako dođe osoba koja je osetljiva da se zarazi. Međutim, tada se radi o jednoj manjoj infektivnoj dozi, a ako je nešto dobro sada, pošto očigledno se ne možemo pouzdati ove tople vremenske prilike, da kada je veća vlažnost vazduha i kada su veće temperature, te fligeove kapi brže padnju na tlo. Tako da, ukoliko i postoji mogućnost prenošenja putem vazduha, leti je manja verovatnoća. Osim, uvek ima nešto osim, ukoliko nisu klimatizovane prostorije, pa se tu više veća cirkulacija vazduha, ali napominjem, ovo su neke samo od hipoteza. A da li bi nam onda ova maska koju nosimo sada bila od ponosa? Da, apsolutno da. To ne utiče na to. E sada, jedino ako pitate sa aspekta, ako ulazimo u prostoriju gde nema nikoga, a neko je prethodno bio koji je kašljao ili kijao, teoretski da. Međutim, to su sve sada onako na nivou nekih pretpostavki i na nivou teorija. Ono što je sigurno da je dominantan put prenosa kaplični i da sve ovo ostalo, ako jeste teoretski moguće, je da je mala šansa baš da se tako desi put prenosa. Dobro, doktorka, za kraj interesuje me, roditelji već pitaju, kakva bi mogla da bude preporuka u ovom trenutku, da li možda rano ili ste razmišljali već o tome, kakva bi mogla da bude preporuka za septembar, odnosno za početak školske godine? Ono što nas je naučio ovaj virus, da ne smemo i ne možemo da damo nikakve vrste preporuke i predviđanja, jer vidimo da su i najveći svetski stručnjaci i najbolji epidemiološki modeli da nisu se pokazali kao najvalidniji, s obzirom da ovaj virus očigledno ima dosta nepoznanica. Tako da sve planove koje imamo i trebamo svako od nas da donosi bukvalno sada dan za dan kada je u pitanju ovaj virus. Dugačak je sada vremenski period do septembra, ali tu više opcija dolazi u obzir, a ona opcija koja će da bude najprihvatljivija jeste da najmanji mogući rizik za sve naše sugrađane, a pre svega za naše najmlađe sugrađane. Hvala vam što ste bili gost televizije B92. Hvala vam na pozivu. Bio je ovo prvi deo emisije, ostanite dalje sa nama. U nastavku razgovaramo o jučerašnjim protestima u Srbiji.